Šta znači kada objavite video na YouTube-u i on dobije 100.000 pregleda? U velikom broju slučajeva znači da to je to. Pobedili ste i sada ćete da se ubijete od para. Počinje vaša slava, sada možete u svom WC-u ili CV-u da se zakitite, a u prvom slučaju i obrišete titulom zvanom influencer. U mom slučaju to je bio početak svega onog suprotnog od toga. Meseci i meseci pa i godine borbe sa YouTube-om, lebdenje u limbu zvanom greška u stepu 2, koja vam ne dozvoljava monetizaciju i sve one silne pare kojima ste se nadali kada vas je publika YouTube-a najzad otkrila. Ali da mnogo ne mrsim one stvari, i onako je ovo video više za užu publiku, to jest najviše za one koji imaju sličan problem. Mada i on je nešto baš specifičan, ali što da ga ne ispričam, možda nekom zatreba nekad, a ja da sam imao prilike da vidim ovaj video koji sada pravim, olakšalo bi mi možda mnoge stvari u životu. Uglavnom, da počnem iz početka. Ovaj moj kanal je najviše o mom životu ovde na Tajlandu, mislim to mi je bio prvenstveni cilj. A počeo sam da snimam kada sam gledao neke naše turiste kako dolaze ovde i snimaju svoje vlogove koji su imali puno pregleda, ali mnoge netačne stvari. Neke glupe stereotipe, ali i greške u faktima koje ne bi smele da se objavljuju po mom mišljenju. Naprimjer, jedan dečko imao neki video gde on kaže evo sad smo u hramu Wat Arun, a on je u stvari bio u hramu koji se zove Wat Po. Ti hramovi su u Bangkoku. To je otprilike isto kao neko da dođe u Srbiju, sad u Beograd, i stoji ispred crkve, recimo, ajde, Svetog Marka. I kaže, evo, sada sam ispred hrama Svetog Save. Naravno da ćeš da kažeš, alove, ej, o čemu pričaš? Nije nebitno, jeste, svako može da se zajebe, ali baš toliko, ne znam, meni su takve stvari mnogo parale i uši i oči, i onda sam se razmišljao, čekaj me, pa ja živim ovde, ovde sam na licu mesta, sve to znam mnogo bolje, ovi dođu turisti, ne znaju gde se nalaze, tako reći, i onda oni uče nekog o Tajlandu i sve naravno pogrešno. Sad ću ja to sve lepo Srbima da objasnim kako je stvarno, ima da me gledaju, dobiju tačne informacije i plus ću da uzem neku kintu za uloženi trud. Malo sutra. Boli nekog Đokica šta je tačna informacija i istina, a šta nije. Kvalitet, istina, tačne informacije, nije me YouTube uopšte o tome. U svakom slučaju, počinjem ozbiljno rad na mom kanalu. Ja ovaj kanal imam od 2006. godine, ima onaj jedan iz Niš naš što priča, ja sam među prvima sa balkanskih prostora koji je otvorio YouTube. Pa ja sam onda sigurno među drugima, ali nisam ništa objavljivao jer ovde si tada uglavnom mogu da vidiš samo gluposti. 2009. sam putovao po Indiji i odande objavio jedan kratak video koji je bio minut i po dug o kupačima u Varanasiju, u svetoj reci Gang. Ja sam ga snimio, uploadovao i zaboravio na njega. 2023. ja počinjem rad na kanalu i kada sam se ulogovao, posle ko zna koliko vremena, onaj moj video iz Indije ima preko 500.000 pregleda, a kanal broji 850 pratioca. Ja sam uveren, spremio sam taktiku, gledao sam neke YouTube gurue kako da započnem kanal, snimiš jedno 5-6 videa, pa objaviš odmah 3-4, pa posle još 2 i kanal će da poleti ko raketa. Ja se mislim, počinjem sa 850 pratioca u startu. Za čas ću da nabijem još 150 do 1000 plus onih 4000 sati gledanja i eto monetizacija odmah. Jer da bi te monetizovali to je uslov, 1000 pratioca i da su tvoji videi gledani 4000 sati. Materijal mi je kvalitetan, interesantni videi, kako može da omane. Objavljam prvih 4 videa i 3 su imala odmah tu oko 100 pregleda. Samo jedan imao 50-ak, što iz ove perspektive mogu da kažem da je bio uspeh, ali meni to tada bila totalna katastrofa. Od prvih 6 videa, 3 su bila iz Pataje. Posebno je bio jedan video Pataja Disneyland za muškarce, u kome sam detaljno i strukturalno objasnio sve o tom gradu. Mislim, nisam video takav video ni među stranim vlogerima, a pogotovo to niko nije snimao sa balkanskog prostora. Mislim, jesu neki naši pričali o tome, ali niko nije to objasnio detaljno sa osvrtom na grad. Mislim, niko nije ni mogao ko ne živi tu ili je bio barem najmanje jedno 10-ak puta pa da ima taj uvid koji sam ja obrazložio u videu. I sve sam to sredio, izbacio i ništa. Nastavio sam ja snimam, nije me neuspeh pokolebao, slušam i dalje guruje, ma snimajte samo, kvalitet će na kraju izaći na površinu. Snimam ja, objavljujem,
ali uviđam ubrzo da kvalitet videa nema baš neke veze sa gledanošću. Da li pričaš istinu ili ne, čak i manje. Poželjno je da se majmunišeš, da se dereš i urlaš, ali ja to ne mogu. Snimim dobar video s Songkranu, moj niko ne gleda, dok neki bezvezni broje 100.000 i više pregleda. Nije to što su sad moji videi, pa sad svaki ciga svoga konja hvali. Nisam ja nikakav Spielberg i svestan sam svog mog neznanja. Ali sam dugo decenija zainteresovan za video, veoma zainteresovan za filmove, od uvek bio, bavio se i fotografijom malo više od pukog amatera, tako da mogu prilično objektivno da ocenim i svoj rad. Iako smo naravno uvek dosta subjektivni kada smo mi sami u pitanju. Znači moja priča ona klasična, početnička na YouTube-u. Ja objavljujem, ništa se ne dešava. Totalno sam nevidljiv. Onih lakih još 150 subscribera nema ih nigde, a od 4000 sati gledanosti pa tek da ne govorim. Godinu dana prolazi od mog početka, snimam ja, ali sam izgubio motivaciju. O čemu da snimam kada očigledno Srbe, a i sve ostale na Balkanu, Tajland uopšte ne zanima kao tema. Posle više od godinu dana, onaj moj video, Pattaya Disneyland, koji je do tada imao nekih 600 pregleda, odjednom eksplodira i za 10 dana postiže 60.000 pregleda i kasnije prelazi i 100.000. Šta se desilo? Pa bio je pa taj neki naš lik, pa je valjda završio u zatvoru, ali nije to onaj dečko iz Nemačke što je 8 godina spavao na flaši od Coca-Cola. Taj je simpatičan lik, interesantan, nije taj. Ovo je neki pevač. Mislim, ja stvarno ne pratim našu muzičku scenu, bilo koju, tako da me ubiješ, ne sećam se ko je to lik i kako se zove, ali je taj valjda pričao i kako je plaćao ove jumferice, pa i taj video na kome on to priča bio mnogo gledan. Sad znate kad se završi jedan video, onda YouTube preporučuje neki sledeći. I pošto je moj bio o Pataji i na srpskom, oni su preporučivali moj video koji onda zbog gledanosti ovog prvog takođe bio gledan. Jer ljudi su klikćali i na moj posle tog videa. Kao daj da vidimo šta je ovo. I tako ja koji sam više od godinu dana žabokrečina, ništa se ne dešava sa kanalom, odjednom ni kriv ni dužan, za nedelju dana dobijam i pratioce, prolazim 1000-arku, prelazim 4000 gledanih sati, ma sve bre, krenulo me je. Kad se to desi i ispuniš te uslove, ceo proces ide automatski. YouTube vam omogućava da aplicirate za AdSense, partnerstvo u kome će vas AdSense, koji je u stvari Google, plaćati na osnovu gledanosti vaših videa i objavljivanja reklama u njima. Postoje 3 stepenice. Prva je da pročitaš uslove, druga je da apliciraš i treća je da oni pregledaju sve to. Mislim, kakav je tvoj kanal i odobrate. Kod mene sada sve ide po planu, nema problema. AdSense mi odobrava monetizaciju i ja počinjem da pravim pare na YouTube. Vidim tačno u analitici koliko koji video zarađuje. Nije mnogo, pogotovo što su mi taj najgledaniji video o Pataji demonetizovali, jer partneri ne vole da pričaš o tim stvarima koje se tamo dešavaju. Ali dobro, nema veze. Zbog gledanosti tog videa Balkan me primećuje i moji ostali videi dobijaju isto preglede i na kraju krajeva bitno je da loca počinje da kapuće dok čekamo da pukne cevka i lova počne da pršti na sve strane. Sledeći stepen u celoj proceduri je da se ti identifikuješ, da bi oni mogli da ti šalju pare. Kako to ide? Pa vrlo lako. Ti im pošalješ kopiju tvog dokumenta, bilo pasoš, bilo ličnu kartu i onda posle toga oni ti pisom na tvoju kućnu adresu koju si im ranije dao, pošalju kod koji ti posle moraš da napišeš u procesu, a zatim šalješ i broj tvog bankovnog računa na koji će oni da ti uplaćuju pare. Ništa naročito komplikovano, sve je to automatizovani proces da se i budala snađe, ne treba ti nikakva inteligencija. Moram sad da se vratim ponovo na tu 2006. godinu kada sam otvorio taj moj YouTube kanal. Znači, pošto sam ja tada živio u Švedskoj, za zemlju boravka stavio sam naravno Švedsku. I zemlja boravka se uvek pojavljuje u opisu i informacije o kanalu. Kada sam rešio da otpočnem kanal o životu na Tajlandu, promenio sam i zemlju boravka u Tajland, jer smatrao sam da glupo je da stoji zemlja Švedska, a ja kao pričam o životu u Tajlandu. To je bila kobna greška koja me koštala skoro 2 godine vremena i muka sa YouTube-om. Evo šta se desilo. Kada sam poslao identifikaciju, ja sam poslao kopiju, to je sliku pasoša, švedskog, jer ja ovde dolazim i živim sa švedskim pasošem. Oni meni šalju nazad mail da identifikacija nije uspela. Znači, ne pričaju šta je problem, samo da identifikacija nije obavljena. Kako nije be? Pa to sam ja be, kako drugačije da vam dokažem. Ja šaljem sliku pasoša nekoliko puta i stalno jedan te isti mail mi vraćaju nazad. Ako je nisam slao jedno 10 puta, ma i ove ništa, onda ja njima pišem mail
Pa kako da vam dokažem da sam to ja? Šta hoćete, ili ima neki drugi način? Identifikacioni dokument, to je moj pasoš i zemlja boravka se ne podudaraju. Ja živim u Tajlandu, a šaljem im švedski dokument. To se ne mečuje u njihovom sistemu. Pa alo be ljudi, ja ovde živim, ali sam švedski državljanin. Nisam be ja valjda jedini takav, koji vam je đavo? Kako da vam dokažem? Slikam tajlandsku vozačku dozvolu i rekao ajde da im to pošaljem. Mada se nisam nadao, jer tajlandska vozačka dozvola ovde nije validni dokument za identifikaciju. Nema problema da vozačku pokazuješ, na primjer, u hotelu, kad uzimaš sobu, hoteli to prihvataju. Ali službeno to ne važi za identifikaciju, samo lična karta i pasoš. A ja kao strani državljanin ne mogu da izvadim tajlandsku ličnu kartu. Vozačku mogu, ali ličnu kartu ne. Naravno, i YouTube to verovatno zna, ne uvažava moju tajlandsku vozačku kao važeći dokument. Onda im ja opet šaljem pasoš koji oni odbijaju i ne znam više ni koliko puta sam ja to slao napred nazad, jedno 20 puta sigurno. Čak sam im slao i dokaz da sam švedski poreski obveznik. Promenio sam naravno i zemlju boravka nazad na Švedsku, ali ništa ne pomaže i oni meni u toku cele te pometnje napred, nazad, levo, desno ukidaju monetizaciju. Obrazloženje: AdSense ne smatra da je moj kanal pogodan za njihove partnere koji objavljuju reklame na YouTube. Na video nisu imali primedbe, demonetizovali su mi još jedan video, šetnju od Nane do Soji kauboja u Bangkoku, gdje se vide neka dupeta gogo igračica, ali osim tog videa nemaju nikakve restrikcije, sve je po PS-u, ali AdSense ne popušta. Ma slao sam ja ponovo pasoš, pisao mailove, razgovarao u čatu na YouTube-u, molio, kumio, kukao, ma i ove bili su totalno neumoljivi. Mislim, YouTube je u čatu skroz predusretljiv i hoće da pomognu, ali AdSense ne popušta. Pa šta je problem, rekao, kažete mi kako da se identifikuju na drugi način, ako je to problem, ako ne kažete šta je. Ne možemo da ti kažemo šta je problem, jer to je naš način rada, je bio njihov odgovor. U međuvremenu ja objavljujem videe i dalje, ali onako nevoljno, nemam baš neke motivacije bez monetizacije. Da napravim jedan video kako ih ja pravim, treba mi u proseku 4 dana, pa i 5. 5 dana, 8 sati puno radnog vremena da video bude gotov. Mislim, volim ja da snimam videa i to mi je kao neki hobi, ali bez neke satisfakcije izgubi čovjek volju. Sada budem ozbiljan, nisam ja ni očekivao neke pare od YouTube-a. Imam za život od nekih drugih prihoda, ali stvari koje su se meni desile su me baš smorile, pogotovo što sam ja smatrao da nisam fair tretiran, jer to sam ja i niko drugi, kakve veze ima gde živim. I onda rekao, ajde, mrzim me da snimam nešto konkretno u međuvremenu, daj tu iza kući da sednem da ispričam nešto o životu na Tajlandu i kako ovde da se dođe, to je laganica da se snimi, sedim, samo pričam, kenjam ovo ono, snimim, objavim, kad ono za par dana 60.000 pregleda. Pa mislim se, ja 2 godine snimam mnogo bolje videe o mojoj tajlandskoj priči i niko to ne gleda, sad sam ovde ispričao kao nešto i to je bum. Onda zatim snimim jedan, po mom mišljenju, dosta lep video o tradicionalnoj proslavi Songkrana, njihove nove godine, ali ovde je unutrašnjosti, što turisti nemaju prilike da vide. Ma i ove, 1500 pregleda. Opet sedem da pričam, sada o braku sa Tajlanđankom, opet bum, 70.000 pregleda. Rekao je, bati svašta, stvarno ne razumem ljude. U videu o Songkranu čovek može da vidi i sazna nešto novo o drugoj kulturi. Ovo moje sedenje i pričanje je lični doživljaj. Zašto nekog zanima moja priča, nije im jasno. To je samo moj doživljaj i odakle znaš i da pričam istinu, možda lažem. Tu na ta 2 videa dobijem nekih novih 2700 subscribera koji će valjda da očekuju da ja sad samo sedim i pričam priče. Plus onih 850 Indusa koji čekuju kupače da se kupaju tamo u reci u Gang, koje sam odavno obrisao sa kanala. Znači preko 3500 mojih pratioca od oko 4800 koliko ih sada imam su pretplaćeni na kanal i misle da će da gledaju nešto što mene uopšte ne zanima da radim. Sa YouTube-om ne uspevam da ispravim njihovu krivu drinu, teram sve u Racku, mržbe tamo i odlazim za Evropu. Dobio sam unuke od jednog sina, pa mi se ćerka udavala, idem za Švedsku, Srbija malo, pa idem i u Grčku. Kakav ba YouTube, imam si ja život. Ne objavljam ništa 7-8 meseci. Ali i dalje kao pokušavam da rešim problem. U međuvremenu sam obrisao većinu videa koje sam imao na kanalu, prvenstveno taj od Disneylanda u Pataji, jer Google
odnosno AdSense mi ne govori konkretno šta je problem. I u celoj toj prepici ja više ne znam ni kako je to sve počelo. I nije samo u pitanju identifikacija, jer mi AdSense stalno šalja neke njihove smernice šta se sme, a šta se ne sme na YouTube. A tu, brate, ti ne smeš da prdneš. Samo strogo školski program. Ne smeš da psuješ, ne smeš da pokazuješ alkohol, naravno nikakvu golotinju, pa čak ni previše lako obučene žene, pa čak ni mini suknju ako je u nekom seksističkom kontekstu. Ne smeš da pričaš o svemu onome što se radi u Pataji. Ma vrate, ne smem da pričam sve ono što ja u stvari pričam i što sam planirao još da pojačam mnogo jače. Pa o čemu da pričam onda? Svet je lepi, svi se mi volimo, demokratija i bratstvo jedinstvo među narodima i narodnostima sveta, šta? Idem takođe za Ameriku i tamo u razgovoru sa jednim našim bivšim youtuberom koji je svojevremeno pravio ozbiljne zarade ovde, pričam mu šta mi se dešava i da se razmišljam čak i da zatvorim kanal i možda počnem novi, ali nisam ni siguran šta će sa njim da bude. Da li je u pitanju sam kanal ili sam ja u pitanju, pojma nemam šta je. Saša mi kaže, i Saša ako gledaš, brate, opravio si me svaka čas. Kaže, jebi ga, imaš skoro 5000 pratioca i deluje kao da te algoritam primetio. Nije ni to tako lako postići. Bolje ne zatvaraj kanal, nego nastavi sa tim, ali ga prebaci na nečiji tuđi ime. To jest nečiji tuđi Google nalog. Nekome kome veruješ, pa onda taj da ostvari monetizaciju i po mogućstvu se tačno identifikuje kasnije. Vratim se ja za talan. Nemam volju uopšte da pravim nove videe, ali se konsultujem sada sa ChatGPT-em. To što mi je Saša rekao. Plus mu ispričam sve što se desilo iz početka i ChatGPT mi kaže, brate, dobro ti čovek kaže. Ti si tvoje šanse da povratiš monetizaciju izgoreo totalno. I nisi ti jedini. To je često problem, na primer, digitalnih nomada koji žive u zemlji čiji nisu državljani. Ali ti si još pokušavao 20 puta, sjebo si se totalno. Google to tretira automatski kao praviš neke mahinacije. Sad si zapisan u crne njihove knjige i niko te ne može obele više nikad. Prenošenje kanala je ne samo dobra ideja, nego verovatno i jedini način i solucija. Znači, naravučenje i svega. Ne menjaj nikako državu. Ako si kanal otvorio u Srbiji, imaš srpska dokumenta, ne menjaj da ti je sad kanal u Kini, ako si recimo otišao da živiš tamo, jer zajebat ćeš se isto kao ja. Sad pazi, meni je kanal radio, bez obzira što sam psovao i sve o čemu sam pričao. Nije YouTube to branio. Jedino Google nije hteo da plaća taj sadržaj. I sad ima drugih načina da se zarađuje na YouTube-u. Mnogi kažu da je on YouTube onako slabo plaća, pogotovo kad je video namenjen balkanskim gledalcima. Veće pare možeš da imaš od, na primer, sponzora, a ako imaš neke ozbiljne pregleda, pa reklamiraš njihov produkt u tom videu i tako dalje. Ali mene to nije zanimalo. Ja sam hteo da mi kanal bude, da kažem legit i čist u svakom pogledu, jer to ukidanje monetizacije, bez obzira kolika je mala, mi je meni opasno išlo na onu stvar. I više to bio princip nego da sad ja očekujem neku zaradu. Kao u veliko sam ekonomskom gubitku, pa sad pošto poto želim da povratim. Ma jok, nije bilo uopšte o tome. I tako počne posle nove godine rad na tome da prebacim kanal na Google nalog moje žene. Skoro 2 godine sam se ja cimao tamo ovamo da to nekako povratim i nisam uspio. Nije mi palo na pamet to prebacivanje kanala. Odakle znam je, da sam pitao ChatGPT, možda bi mi rekao, pa i njega zavisi kako ga pitaš, da li će da ti da pravi odgovor. Saša iz Amerike je ovde bio inicijator da ja uopšte počnem da razmišljam u tom pravcu, znači poželjno je da pitaš nekog što zna kada imaš problem, kao i u svemu drugom. Ali koliko uspešnih youtubera svako od nas zna. Sad ni to prebacivanje nije tako jednostavno. Zakomplikovali su ga oni maksimalno. Imaš neke vremenske periode od minimum nedelju dana koje moraš da čekaš da prođu da bi nastavio proces, pa ako se zebeš moraš sve iz početka i opet da čekaš da prođe vreme. Još mi je ChatGPT savjetovao, kad sve to uradiš i preneseš kanal, čekajte jedno 20 dana dok ona ne zatraži monetizaciju za kanal. Da to sve se slegne. I naravno, pošto sam i onako bio usran totalno, da li će to uopšte sve da se ostvari ili ne, ja sam slušao ChatGPT kao Boga oca da mi priča i radio sve kako on kaže. Umeđu vremenu sam, dok je kanal još uvijek bio u mom vlasništvu, objavio 2 videa posle 7-8 meseci pauze i naravno kanal je bio ohlađen skroz. Imao sam nekih 800 pregleda po videu. Jedan video je bio moj klasičan sa B-rollovima i snimcima, a drugi sam sedao i pričao. Dobro, tema već nije više bila toliko aktualna o sukobu na granici ovde. Uglavnom, oba su imale slične preglede i nema veze, nisam ja ni očekivao nešto više od toga. Dobro je za ponovni početak. Posle 3 nedelje čekanja žena ispuni nalog za dobijanje monetizacije, klikne, pošalje
i dobije. Haleluja, hvala Kurcu i Petru Dubrncu. Da, rekao da častim celo selo ovde gde sam bio, daj da pijemo, da se razbijemo. Čekaj, kaže žena, čekaj, dobi prvo pare, pa onda češćevaj. Dobro, rekao, i to što kažeš, upravo si, još nije gotovo, sada tek sledi njena identifikacija, pa slanje koda, pa onda njeno prosleđivanje bankovnog računa, ništa nije završeno dok prve pare ne legnu na račun, a njih ti šalju tek kad zaradiš prvih $100. A kad će to u mom slučaju da bude, pitaj Boga. U svakom slučaju, monetizacija je ponovo uključena, ponovo mogu da vidim koliko svaki video zarađuje. U slučaju ovog kanala ovde, mog, centi su u pitanju i ponovo sam tamo gde sam bio pre 2 godine. To je to za sada, ali ja i to smatram velikim uspehom. Inspirisan tom velikom pobedom i malim korakom za čovečanstvo, ali i ogromnim skokom i pomakom za MTL kanal, uzimam video iz Seula u Koreji gde smo bili još pre više od godinu dana, ali nisam imao volju da ga pipam. Sav sretan sad da ga editujem i objavljujem, znam da je kvalitetan video, obuhvatam dosta toga, sada je još monetizacija uključena, ako prvog dana nabijem 2000 pregleda ima šanse da video poleti. Trt, 200 pregleda. Nema veze, cepam dalje. Idem u Buriram na MotoGP, interesantna tema, a i događaj o interesovanjima Telanđana, nije ono turistički doživljaj, da ne znam gde se nalazim, ovo će biti gledano. Trt, 200 pregleda opet. Jevi ga, mislim ti kad objavljaš video na YouTube i pratiš šta se dešava i kako je sa pregledima i statistikom, a svi to rade naravno, imaš neki osjećaj kako to ide, u kom pravcu se odvija. Pa moj osjećaj sada je da sam izgleda ovim prebacivanjem kanala na novi Google nalog se resetirao na fabrička podešavanja i opet sam ponovo na samom početku. Totalno nevidljiv. Znači zatrpan na dnu sa svim kontentom, hiljadama koji se objavaju u isto vreme kada ja i moj, i ko će tu da me pronađe i vidi. Mnogo teško. Sad polako i vraćam one videe koje sam brisao, što još više odmaže algoritmu jer njih ne gledaju ni moji najverniji gledalci, jer su ih već gledali. Tako da, a šta pomaže algoritmu je naravno pitanje od minimum $1.000.000 i bez obzira šta mnogi algoritmi guru i pričaju po YouTube-u, ja mislim da čak i oni koji su zaposleni i rade u YouTube ili Google veze nemaju kako algoritam radi. To zna verovatno samo onaj ko je pisao, odnosno programirao algoritam. I da li sada treba da prođe još godinu dana ili više da YouTube možda kaže ej, ovaj delo je ozbiljan, daj da ga zakačimo za nekog pevača ili bilo kog drugog da se i on vine u visine. Ili se možda to nikad više ne desi, vidjet ćemo. Uglavnom, što se vas koji mi dalje gledate tiče, hvala vam, ali sada tek like, share, subscribe, koment, da se userem bre od pare. Ajde, idemo!